Ajde, peškiriću. A, evo ga. Ovo ima 25 kila, bre. Šta se uvorio toliko je? To je baš kako jako. Kad izvadi sa neke pola kile, bela riba neka, bre. Izbudila se cijela ostrava, znaš? Vidi kako vuče ovaj zeler. Skloni babuško ovo tvoje. Vidiš da vuče. Da sklonim ove druge, pa... Moči to kuk. Čekaj, onda da zamara. Viš se radi. Vidi ga, kube, mrci. Di? Kube, mrci, bo. Jeste. A bože, da me to lepo je, to se... Mrci, da? To je tu vodi, drži jebo. Ko sta potop? O, bre, nabodi ga. Neće postati dugo. Boriću se. Ovo će sad posljednji pokušaj, gleda. Još je blipo. U koliki je jebote. Ujebote. Znaš imaju 5-6 kila? Idi u kurac bre. O, znaš koliki je? 13 kila jeo. Znaš koliki je? Kume, ćeš da ti pomognem brate? Prvi put u životu vidim ovo. Nisam vidio da neko upeca ovoliku ribu. Ajde. Ajde, vuci. Krate. Ajde pod... Ne može, moraš još. Malo. Ajde. Pazi, upetljajte se u ove druge. Hajde, kume, vate ga. Samo ga nagni sa to. Strane. To! Eto ga, bre. Čekaj, polako. Vuci. I okreneš to sa strane. Čekaj, vuci ga vam, ajde. Eto ga. Ušao. Co, to? Evo ga. Da, nije to nešto. Do jaje. O, nisam vidio da je neko oliku ribu upet sa životu, brate. O, 6-7 kilo ima, brate. I evo ga, majstor! Polako, diži. Jeba, ovo su sve skrivali, znaš koliko ima? Marko, podigni to. Čekaj. Evo, ja ću da spustim ovaj. 5 kila si. Čekaj. Evo, ja ću ovo da spustim. Ajde, provuci taj štap, Marko. Jeba, izađi nazad, ovo je svoj štap. Ne mogu da ti. Ubivamo. To. Dođi, nesi ga vamo, stavi ga na ovo. Ne mogu da gledam. Ajmo, majstori! Beksiđa! Ajde, mora neko i da slika, brate. Slikanje. Ne verujem, brate. I ja ne verujem. Slikaj mene, znaš? Sad svi se stvarno slikamo, znaš, ja pa jedan, brate. Kume, spusti na srednjicu. Vidi, vaj. Drži, spusti, bre, jebim te usta. Šta ja da spustim? Spustim na sebe, mogu da spustim. Nemoj za oko, brate, da ga ću. Čekaj. Mačkica! Sad jedna slika, brate, to je bio.